Ovo bi ti se mogu svidjeti. Mm. A, gore nije ofarban, znaš, da može Da. kad stavim neku željeznu stvar, da mogu zavarivati, znaš, gore, ali tak je nekak sve svježe, da izgleda kao da je gore ofarbano, on je Da, crni. izgleda kao da je jedan tanki sloj crne Da. boje gore. On nije, i to je fora, kao spojiš masu na cijeli stol Da. i onda što god da staviš gore, se sa stegom se Šta zastegne. se tu Šta? hvališ, kako si to nacrtao, Pa dizajn. ne! Gle ovog, to što se prešetava manikena, molim te. Da, pa morali smo to nacrtati da znamo izmjeriti točno koliko nam treba jer boje železo skupo, a ovo pa smo da. novo kupovali, ovo ne možeš ovo naći na nije s otpadu. otpada. Nije šala, mislim da je to osnovno. Dobar stol je osnova za sve. Ali dobro, jesam ti ja pomogla sa dizajnom? Ti si htio poprek stavljati to, pa sam ti ja rekla ne, nije to dobra ideja. Šta je bilo ono? Tak je bilo, da. Te dugačke profile koji stvaraju površinu stola, sam ja zamislio da budu okomiti na stolu, ne ovako vodoravni. Onda si ti rekao, ma ne. Čekaj, joj Igore, pa ti nisi znam ja, šta je bilo, zato se izračunali smo, kao, super ti ova skica, sad sve znamo, izračunali smo koliko nam treba železa, kao, i kupimo to sve, ideš raditi, kaj ti fali ti nešto, noge ti fale, zato ti je stol ti je na mršavim nogama. To su bila jedina dostupna na otpadu kad si skužio da nemaš noge. Dobro si prošao, moglo je biti puno gore. Neki dio gore što se izvlači da mi fali. Nego mislim moglo su ti noge biti puno gore, ko zna šta je moglo biti na otpadu. Da. Kao nacrtat ćemo sve da kupimo točno materijala. Da, jako bitno. Jako je bitno. Koncentracija je na nivou. I da fale 4 noge. A dobro. Mislim, sve 4 kad fale, to je bolje nego ti jedna fali. To bi bilo čudno. Super ti je ova... Kako se zove to? Kako se reče? Točkalo. Imam ja jedno takvo. Imaš i ti tako. Da, to moje super srebrno. Da, a magnetići mali? Magneti su super. Ovaj video je samo varenje. Zavarivanje. Da. A kak će video biti kada je to stol za zavarivanje? Da li se on u stvari zove stol za zavarivanje zato kad ga trebaš zavariti prvo? Mislim, ovo realno može biti stol za piknik. Tako smo ga zamislili, dual purpose. Da, to je trual purpose. Stiskuješ mi huriće. Je, pa da, to će biti ovaj dio koji neće biti farban. Kak ja ne mogu gledat kad ti farbaš. Što fali, sad curi. Evo ga, stroj za špricanje. Zašto ja s time nisam farbala kapiju? Zato što to treba Ne može čistit. za kapiju. Ne može za one šuplje dijelove, da. Da, a ova glavna kapija je ona nekako boja sa efektom i gusta.